Sedmicu iza nas obeležila je poseta prinčevskog para Srbiji. Ne da se hvalimo, ali smo u dobrodošlici kao domaćini najbolji. Pokazali smo im sva mesta koja je trebalo pokazati, darivali ih, možda ne skupim, ali veoma vrednim poklonima koje će čuvati i po njima nas pamtiti, i uspeli smo nešto što niko kao domaćin nije uspeo. Razbili smo kruti protokol u kojem sve izgleda otmeno, ali stegnuto i veštački. Princ Charles i vojvodkinja od Cornwalla nisu bili ono što jesu, princ i vojvodkinja, već su bili jedan od nas. Da li je ta poseta važna politički, ekonomski ili na bilo koji drugi način, ja to stvarno ne znam. Znaju oni koji su ih pozvali da u posetu dođu. Ali sigurno kao posmatrač i novinar znam da Srbiju i Srbe baš ovako treba upoznati da bi ih poštovao i voleo. Prinčevo mišljenje o nama kao narodu nikada ni u jednoj diplomatskoj misiji sigurno neće biti zaboravljeno, taman i da hoće da sve zaboravi. Što samo dokazuje da je čovek pre svega čovek, pa onda sve ostalo, i da na ljudskosti počiva normalan svet. U sedmici iza nas smo posle duže pauze ponovo malo hapsili. U akciji skener uhapšeno 46 osoba osumnjičenih za privredni kriminal, pranje novca i mito. Ne znam samo zašto kada je to normalna pojava kod nas, ali dobro, uhapšeno ih je 46. Oni su naime oštetili budžet za više od 7 miliona dinara. Jaka stvar. 7 miliona dinara, nikakva para za koju se obrukalo 46 osoba. Pa bre, u ovoj državi jedan ukrade daleko više, a oni 46 obrukali sebe, plus porodicu, plus kolege, plus prijatelje, sramota. Ako ne znaju posao, neka se ne vataju u njega. I neka čame sad u pritvoru dok profesionalci šetaju ulicama, pardon, voze se ulicama u luksuznim automobilima i džipovima. Bila je gužva i oko Šešelja ove sedmice. Izricanje presude zakazano za 31. mart. Trebalo bi da bude tamo, ali ako ne bude, može i preko videolinka da prati izricanje presude. Šešelj kaže da neće preko videolinka. Prvo zato što ne govore srpski, a onda i zato što je RTS obavezno da to prenosi. Pa dobro, ako neće, neka prati kako hoće, vajkaju se ovi u tribunalu. Mada, kako dodaju, ne bi trebalo kako hoće, nego kako mora. A onda su optužili i državu Srbiju što nije odradila posao koji je trebalo i izručila Šešelja Hagu kada su oni to tražili. Pratite li vi mene pažljivo? Kod Šešelja od izlaska ili kako ga on naziva izbacivanja iz zatvora sve ide po sistemu može ali i ne mora. Izbaciše ga naprasno ko kofer iz brzog voza, posle su zapomagali da ga vratimo u roku od 48 sati, mi ga ne vratismo, oni zaboraviše. Sada mora da dođe, ali može i preko linka da prati. Ipak sram ga bilo što nije došao. A ako zatraži da ga izručimo, a Šešelj kaže, ja u Hag dobrovoljno neću, verovatno će reći, pa šta da radimo sada kad čovek neće? Da nije čovek bez veze bio u zatvoru 12 godina, slatko bih se svemu nasmejala. Biće da je on ipak u pravu. Pobedio je Haški tribunal, samo što nisu svi u stanju da to shvate. Malo su se ove sedmice prepucavali premijer Aleksandar Vučić i bivši predsjednik Srbije Boris Tadić na temu ko je servilan, a ko nije. Tadić smatra da je Vučić previše servilan, a sebe smatra hrabrim, ne servilnim, valjda se to tako kaže. Vučić priznaje da je servilan, ako tako Tadić smatra, ali podsjeća na neka prošla vremena i situacije. I dodaje malo ironično, neko lepše izgleda, neko bolje odglumi, a o rezultatu govore samo činjenice ko koliko radi. Imam utisak da je premijeru malo krivo što ne liči na Džordža Klunija. Najveća frka u Nišu digla se ove sedmice oko kučića, odnosno pasa lutalica. Ponovo su napadali prolaznike, izujedali staricu i otvorili temu za visoku raspravu stručnjaka svih profila. Šta sada da radimo sa psima? Da ih pohvatamo, poubijamo, zatvorimo negde? A ko da ih hrani ako ih zatvorimo? A kako da ih poubijamo kad su živa bića? A da ih pustimo, opet će nekoga da ujedaju? Većali smo, većali, napadali i branili se i ništa nismo zaključili. Ama baš ništa. Imam i ja svoje mišljenje, ali ko me pita? I šta ću da mislim kad me niko ne pita? O psima mislim, a i o ljudima me ne pita. A imam i tu šta da kažem. Ovi psi stvarno gadno ujedaju. Eno, starica je bila u bolnici, gradonačelnik je posjetio. Da će Bog da ozdravi i bude dobro. I hoće, sigurna sam da hoće.
nego me brine šta ćemo sa ljudima koji ujedaju. Oni ujedaju ne za nogu ili ruku, za dušu ujedaju. Niti ima seruma za dušu, niti ima bolnice, niti ima lekara koji leči rane na duši koje su napravili ljudi mrzitelji. A ne postoje ni šinteri koji bi ih pohvatali i strpali u azil. Kad smo već kod azila, ni azila nema. I o Đorđu ću da vam pričam. O Đorđu Milanoviću, uličnom sviraču koji je završio akademiju i koji na ulici svira lepu muziku da zaradi koji dinar, ali i zato što voli da svira, reče nam jednom. Priveli Đorđe remeti red i mir u Pobedinoj ulici. Pazi, Đorđe sa prelepom muzikom učenog muzičara remeti red i mir u inače uređenoj i mirnoj Pobedinoj ulici. Zamislite samo da je na ulicu iskočila neka narodna pevaljka, napredna i nazadna sa falš glasom i muzikom. Mislim da bi se svi sjatili da aplaudiraju, pevaju, igraju sa njom i, što se podrazumeva, naprave koji selfi. A Đorđe zasmetao, uvredio neke šund sluhiste. U čemu je ovde štos? Ne damo Đorđu da zaradi neki dinar? Što mu onda nismo dali da ga zaradi u nekoj školi, kamernoj sali, pozorištu, simfonijskom orkestru? Ne znam ni ja gde sve negde zarađuju muzičari njegova kova. Ulični svirači njegovog ranga su blago svakog velikog grada u Evropi i svetu. Ljudi im se dive, a kada plaćaju, plaćaju zato što su čuli nešto lepo, a niko ih i ne tera da plaćaju ako neće, ali mogu da slušaju i uživaju. Mi krenusmo u Evropu. Ni sitnice iz života evropskih gradova ne umemo da skinemo, a očekujemo da ćemo ispunjavati raznorazna poglavlja u kojima se od nas traži ozbiljnost i rad visoko civilizovanog sveta. Evropo, evo nas, stižemo, ako nas usput ne pohapse, zato što smo probali da budemo Evropljani. Ponestaje nam ljubavi i poštovanja na svim poljima, prema životinjama, prema čoveku, prema sopstvenoj ženi ili muškarcu. Načisto smo otupeli, a nije na odmet da se malo podsjetimo nekih lepih stvari o kojima je u velikim količinama Duško Radović u svom jutarnjem radijskom programu govorio i delio savete poput ovog. Udvarajte se malo za promenu svoje ženi, kao da vam je žena, kao da vas ne voli, kao da ima nekog drugog, kao da može da bira, a žena nije nezahvalna. Na tu pažnju ona će odgovoriti sa mnogo dobrote, kao da vas voli, kao da nema drugog, kao da ne može da bira. I svi će biti srećni i zadovoljni. Šta fali?